Ovogodišnji festival se pripremao i odvio, znamo, u posebnim, specifičnim okolnostima, i organizaciono i programski. Organizaciono u tom smislu što smo čekali, odlagali datume festivala, najzad dočekali da mere budu takve da nam omoguće uopšte da održimo festival, i to je dobro. To je dobro jer mi nismo želeli i bili smo na stanovištu da festival online zapravo nije nikakav festival. To je nešto drugo i predlažem da tim ljudima koji su to radili da pronađu neko adekvatno ime. To nije filmski festival više. Kako bilo, mi smo održali festival, poštovali sve mere, svi smo bili zadovoljni, i mi i publika, što smo ponovo zajedno, i to je zaista po meni bilo vrlo dobro. Programski opet je problem bio, kao što znate, mnogi festivali, ključni festivali nisu održani, Cannes, Karlovy Vary, Venecija je bila onako sa pola programa. Producenti i reditelji filmova koji su imali neke filmove koji imaju specifičnu težinu, nisu dali filmove. Čuvaju filmove i ne žele da ih puste tek tako kada ne rade bioskopi, kada nema festivala. Sve u svemu, ponuda referentnih filmova iz prošlogodišnje produkcije bila je manja. Otuda ja sam uspeo da sastavim program koji po mom sudu, a i posle se ispostavilo da većina tih filmova je bila uvrštena i u užu listu filmova za evropske filmske nagrade. Ti filmovi su, po mom sudu, referentni filmovi za evropsku produkciju do početka pandemije. Prema tome, prema reakcijama publike, novinara i kritike, na ovaj program ja sam vrlo zadovoljan.